Pozdrav svima! Gospođa Wilson još od samog početka nije volela nikako svoju snaju Loren. Ova žena je verovala da ćerka učitelja nikako nije dorasla njenom sinu. To je bio jedan perspektivni mladić koji je radio kao zamjenik direktora u jednoj kompaniji. Ova starija žena je stalno govorila Marku kako je izabrao nepodobnu mladu za sebe i svakodnevno ga je tada molila da ostavi tu ženu pre nego što bude prekasno. I pored tih upornih ponavljanja njegove majke, Mark ipak nije želeo da je posluša. Na kraju je odlučio da oženi Loren, uprkos svim zabranama i lošim riječima koje je njegova majka upućivala ka Loren. Njegova majka je zbog svega ovoga bila jako ljuta, tako da je čak u jednom trenutku potpuno i prestala da razgovara sa Markom, svojim sinom. Posle nekog vremena i ova starija žena shvatila da nema smisla ovako da se ponaša, pa je onda odlučila da počne da se pretvara kako je prihvatila ovu novu snaju. Iako je i tada u svakoj prilici koja bi joj se ukazala, pokušavala da provuče svoje istinsko mišljenje o ovoj snaji. U svojim tadašnjim čestim razgovorima sa svojim sinom, tada je pominjala sve ono što njegova supruga Loren nije znala da radi. Tu je naravno bilo neiskustvo i nesposobnost da samostalno vodi kuću, a uz to je pokušavala da ukaže sinu i na činjenicu da se Loren često smeši nepoznatim muškarcima. Međutim, i pored svega toga, Mark uopšte nije verovao svojoj majici. Čvrsto je bio uveren u tim trenucima da ga njegova žena voli i nije u tim trenucima mogao ni da zamisli situaciju kako bi ga Loren jednog dana prevarila. Jednog dana je Loren sa tužnim izrazom lica sela pored Marka. Mark ju je u tim trenucima upitao u čemu je problem i Loren je tada počela da mu priča. Ma krivo mi je što moja majka nikako ne može da dobije slobodne dane. Ona je pred penzijom, a opet joj ne daju ni jedan slobodan dan. Isplanirale su ona i Melanie da idu na jedno putovanje, ali nažalost sada ni Melanie nema sa kim da ide zato što mama ne može. Govorila je ovo Loren svom mužu. Ne znam, sada razmišljam kako bi bilo da ja odem sa Melanie na to putovanje. Znaš li koliko se nadala tome? Upitala je tada Loren da ode sa svojom sestrom na to putovanje i čekala je reakciju svog supruga Marka. Mark je istog trenutka tada izgovorio. Naravno da treba da ideš sa njom, pa neće valjda ići sama ako tvoja majka ne može da dobije te dane, idi ti sa njom. Taman ćeš i ti malo proputovati, odmorit ćeš se. Čuvši ove muževe reči, Loren se radosno osmehnula i samo ga je poljubila. Tada je rekla da će ju on mnogo nedostajati i još jednom je u tom trenutku pomislila koliko je srećna što ima ovakvog muža. Nedelju dana kasnije, Loren je već otišla sa svojom sestrom na to putovanje. Marku je još istog dana popodne svoja supruga počela da nedostaje. Za njega je u ovim trenucima taj stan postao previše prazan i činilo mu se tada da iz trenutka u trenutak postaje usamljen. Ali u tim trenucima je Markova majka počela Marku da govori neke zanimljive stvari. Ja ipak, sine, mislim da bi trebalo da odeš i da obiđeš tu kuću. Tamo je njena majka ostala sama. Jedino ako se ne bojiš da te supruga slagala, pa će ti njena sestra otvoriti ulazna vrata. Veruj mi, koliko sam upoznala tvoju ženu za sve ovo vrijeme. Ne bi me čudilo da je ona na to putovanje otišla sa nekim muškarcem. Čuvši ove reči njegove majke, Mark je ostao u trenutku ljut. Jednostavno nije mogao da veruje da njegova majka sve ovo izgovara. Tada je majci zapretio da će ponovo prestati potpuno da komunicira sa njom ako ovako ona nastavi. Ali iako je tada ovako odreagovao, sumnja se ipak uvukla u njegovu glavu. Jednog dana je gospođa Wilson, njegova majka, čak poslala Marku jednu sliku koju je Loren objavila na profilu na svojoj društvenoj mreži. Molim te, sine, samo pažljivo pogledaj ovu ženu na slici. I u tom trenutku je i ovaj muškarac primetio nešto zbog čega je njegov osmeh sa lica istog trenutka nestao. Tada je ovaj čovjek na toj slici video senku fotografa koji je slikao njegovu ženu. To je bila potpuno jasna muška silueta. Marku je u tom trenutku sve postalo jasno, to očigledno nije bila Lorenina sestra. Mark je celog tog dana jedva čekao večer znajući da će ga Loren tada pozvati kao i obično.
javivši se te večeri na telefon kada ga je Loren pozvala. Mark je tada odmah primetio da je njegova supruga Loren bila neobičajeno radosna. Istog trenutka mu je povikala preko telefona da je ona trudna. Sačekaj, Loren, pre nego što mi bilo šta dalje kažeš, želim nešto da te pitam. Kaži mi ko te je slikao na onoj fotografiji koju si danas objavila na tvom profilu. Loren je čuvši njegovog muža samo začutala, a ova žena nije mogla da veruje na takvu reakciju njenog muža, iako mu je sada rekla da je ostala trudna. U međuvremenu su se Marku uvukle još neke sumnje u glavu, da to dete možda i nije njegovo. Ali dobro znaš da sam došla ovdje sa mojom sestrom Melanie, pa ona me i slikala. Loren je u tom trenutku izgovorila jako samouvereno. Ne mogu da verujem da me tako otvoreno lažeš. Pa najverovatnije da je moja majka sve vrijeme bila u pravu. Ti mene sve vrijeme lažeš. Mislim da uopšte nema više razloga da se nas dvoje vidimo ikad više u životu. Poslaću sve tvoje stvari iz ove kuće na adresu tvoje majke, tako da ćeš ih tamo pokupiti. Ti i ja smo zvanično završili. Viknuo je tada Mark preko tog telefona i istog trenutka je samo prekinuo vezu. Loren uopšte nije bilo jasno šta se u tim trenucima njenom mužu događa. Ova žena je tada ostala jako povređena. I pored svega toga što je sada čula preko tog telefona, pokušala je ipak brzo da se smiri, da ne bi uznemirila svoju sestru koja je bila tu pored nje. Tek kada je Melanie zaspala to veče, Loren je izašla napolje kako bi se malo prošetala. Sve vrijeme Loren tada čekala da je muž ponovo pozove i da joj se izvini, ali njen telefon više ni jednom nije zazvonio. Ova žena je tada šetala tim gradom i sve vrijeme plakala. Bila je daleko od svog muža tada i to je ono što joj je najviše bilo krivo u tom trenutku, što oni ne mogu tada istog trenutka uživo da porazgovaraju. Nakon što se Loren konačno posle nekoliko dana vratila iz tog grada, pokušala je istog trenutka da porazgovara sa svojim mužem, ali on joj je jasno dao do znanja da ne želi više ništa sa njom. Misleći u tim trenucima da se Mark uplaši odgovornosti koju donosi to dete, na kraju je i sama zaključila da njen suprug najverovatnije nije spreman za sve to i nakon mnogo pokušaja da porazgovara sa njim, na kraju je i ona prestala da insistira na tome. Tada je Loren čvrsto odlučila da će na kraju ipak roditi ovo dete i odgajati ga potpuno sama. Godinu dana kasnije ovo dete se naravno rodilo, a Loren za sve to vrijeme sa Markom uopšte nije ostvarila više kontakt. Šetajući tako jedan dan sa svojim sinom kroz park, ovoj ženi je tada ponovo kroz glavu prošao Mark. I tada se vozeći ovu bebu u kolicima sećala svih njihovih lepih trenutaka u životu, a bilo ih je zaista mnogo. Ovu ženu je tada iz svih ovih tužnih misli izvukao jedan muški glas. Izvinite gospođice što vas ovako prepadam, ali da li mogu da vas slikam? Neću moći da živim u miru ako ne uhvatim svojim aparatom takvu lepotu. Ja se inače zovem Robert. Ja sam Loren, drago mi je. Odgovorila je ova žena zbunjeno i pomalo postiđeno. Nakon razvoda sa svojom suprugom, Markov život nije bio baš najbolji. Ovaj čovjek je posle svega toga izgubio volju za životom, tako da je i na poslu postajao sve lošiji i lošiji radnik. Više uopšte nije imao koncentracije za rad. Mark je tada naravno dobro shvatio da njegov život više nikada neće biti isti nakon rastanka sa njegovom suprugom. Prvo se povukao duboko u sebe i gledao je što više da bude izolovan od ljudi, a onda je vremenom polako počeo da menja žene sve češće, sve dok njegova majka jednog dana nije našla odgovarajuću ženu za Marka. Ovaj čovjek je tada izlazio sa Patricijom nekoliko mjeseci i tada je posle nekog vremena on pomislio da je to konačno prava žena za njega. Ali pored svega toga što je njegova majka insistirala baš na toj ženi, ta mlada žena ovom čovjeku ipak nije delovala potpuno iskreno. Jednog dana je gospođa Wilson samo došla kod svog sina Marka i tada mu je rekla da je uspjela da nabavi neke karte za odmor Marka i njegove nove devojke. Gospođa Wilson je tada bila toliko uporna da je Mark na kraju pristao na to. Ovaj muškarac je sve vrijeme razmišljao o tome da je to upravo ono mjesto gdje ga je Loreni prevarila. Dve nedelje nakon ovog razgovora sa njegovom majkom, Mark i Patricia su otišli na to putovanje.
šetajući tako jedan dan tim gradom. Ovo dvoje ljudi su se tada slikali kako bi imali lepu uspomenu iz tog grada. Iz nekog razloga ovaj čovjek je tada odlučio da fotografiše tačno ono mesto gdje se i Loren tada slikala pre nekoliko godina. To je upravo ona slika koju mu je tada njegova majka pokazala. Patricia je tada slikala Marka baš na tom mestu i pokazala mu je tu fotografiju na njenom telefonu. Ali ono što je za Marka u tom trenutku bilo potpuno neverovatno je to što je još jednom video istu senku onog čoveka na toj njegovoj fotografiji sada. Mark se tada samo okrenuo pored sebe i video je ogromnu statuu jednog muškarca. To je zapravo bio jedan spomenik. Istog trenutka je Mark tada shvatio kakvu je užasnu grešku u svom životu napravio. Tada je napao Loren i rekao je da ju je slikao drugi muškarac, a to je u stvari bio običan spomenik. Mark je tog istog dana rekao Patriši da jednostavno ne može više da bude sa njom i odlazeći tada žurno sa tog odmora kući sve vrijeme je razmišljao o njegovoj bivšoj supruzi. Sve vrijeme je tada Marku prolazilo kroz glavu kako je on sam uništio sebi tako srećan život. Ono što je Marku u tim trenucima bilo najteže je to što uopšte nije znao gdje da traži sada Loren. Naravno, ovaj čovjek je tada prvo otišao do kuće njene majke, ali na njegovo veliko iznenađenje tada, Loren uopšte nije očekivao na pragu ovih vrata, a ona mu je ipak otvorila. Loren, izvini, molim te za sve ono što se onda desilo. Sada sam tek shvatio da je ono bila najobičnija senka spomenika koji je tu stajao. Ispao sam takva budala u tim trenucima. Molim te, oprosti mi. Šaputao je tada Mark sa suzama u svojim očima. Govoreći sve ovo, Mark je tada video iza Loren dva dečaka. Jedan je imao oko 5, a drugi oko 3 godine. Tada su dotrčali do svoje majke. A Loren je tada zamolila Roberta da pripazi na ovu decu dok ona priča sa Markom. Tada je ova žena odlučila da izađe ispred te kuće i zatvorivši vrata za sobom, Marku je u trenutku sve bilo potpuno jasno. Očigledno je da je Mark sada prekasno došao da vraća svoju suprugu. Jedino što je Mark u tim trenucima mogao da upita Loren je to da li je ona srećna. Mark, žao mi je što je ovako ispalo, ali kao što vidiš, ja jesam srećna u životu. Robert je najbolji čovjek kog sam ikada upoznala u svom životu, a njegova majka je također divna žena i u svemu nam pomaže. Izgovorila je tada Loren sa osmehom na svom licu. Ali kaži mi, Loren, gdje je ovdje moje mjesto? Šta je sa mojim sinom? Loren se u tim trenucima samo nasmešila i podsjetila je Marka da se za sve ove godine nijednom nije javio da upita za to dete, tako da mu je tada rekla da to dete misli da mu je Robert pravi otac i da želi da tako i ostane za sada. Svom bivšem mužu je tada samo rekla da i ne pokušava da kaže tom detetu komu je pravi otac. Kada dođe pravo vrijeme i kada taj dečak odraste, tada će mu već oni to kazati. Jednostavno, Loren u tim trenucima nije željela da Mark povredi to dete. Mark je čuvši tada svoju bivšu ženu samo spustio glavu ka podu, a tada je začuvši za vrata kako je njena deca zovu, ova žena samo pogledala Marka u oči, tada se okrenula i ušla u svoj stan. Loren je u tim trenucima bila zaista srećna žena i ono što je za nju tada bilo najvažnije je to da je bila zaljubljena u Roberta i da ga je gledala kao pravog muškarca za svoj život. Iako su Robert i Loren tada imali jednog zajedničkog sina, Robert je naravno voleo i Loreninog sina kao da je njegov. Tek tada je Mark nakon toliko godina od rastanka sa svojim suprugom shvatio koliko je u stvari pogrešio u životu i kakvu je ženu izgubio. Naravno, ovaj čovjek je tada bio i potpuno svestan da on u Loreninom životu više nema šta da traži. Ona je našla muškarca kog voli i sa njim ima dete. Jedina uteha mu u tim trenucima može biti što zna da negdje ima svog sina. Marku je srce tada bilo potpuno slomljeno i dugo je tada ovaj čovjek ostao ispred vrata tog ulaza, slušajući unutra trčkaranje te dece, a zajedno je sigurno znao da je njegov sin.